Za pravljenje sina? Ba ne, mislim, te godine. Ali meni je najlošije bilo, nažalost, mislim, to je glupo sad reći, ali to bombardovanje 2000, ono kada je bilo 99. To je bilo najlošije. To je bilo ružno i to je bilo, uopšte govorim samo za nas ovde. Sve u svemu, sve i za nas, vidi, ali svi smo sve i za živi i nas zdravi. i sve to prošlo i ostale su lepe pesme, odmah da kažem, 90. I drago mi je da pozdravim sve moje kolege, žao mi je što ne učestvujem u projektu 90. Ja volim 90. Stvarno mi je drago da ti ljudi koji su zaboravljeni na neki način, koji su obeležili 90. u muzičkom smislu, da se pojave i moram da kažem da klinci koji su do dan danas slušali samo neke narodnjake, kad se pevaju te stare pesme, pa pitaju, verovali ili ne, ovako kaže, zar je moguće da su bile tako dobre pesme? Jeste moguće. I spotovi. I spotovi su bili dobri. dobri. Kako ne, pa znam. A sad kad... A reci mi, je li tebi nešto dođe, Baki? Ne, Baki moj rođak nije, ali moji prijatelji odrasli smo zajedno. On će učestvovati, jel? Zato što mi je sljedeća emisija on gost. Jeste. Odrasli smo zajedno. Je sjadan momak koji je prošao jako puno i loših stvari i ja često kažem da je Baki dobar ispao kakav je mogo da ispadne kroz šta je prošao u životu. Odazvao mi se na poziv. Ja mislim da, evo, pošto ti pišeš knjigu i Saša piše knjigu, mislim da bi bilo idealno da se sa Bakijom uradi jedna autobiografska knjiga. Verujte mi da bi ljudi bili mnogo, mnogo iznenađeni, a imali bi mnogo šta da pročitaju i da nauče iz njegovog života. Da vide kako je kada si niko, ništa, kada nemaš, postaješ neko i nešto iz, da ne kažem čega, on je bio u domu, prošao je svašta, a ipak je ostao normalan, da. Pa ako Baki želi, on će se... Hoće sigurno. Ali dobro, pazite, odmah da kažem, postoje stvari koje su loše i koje su dobre. U muzičkom smislu bilo je, stvarno se dobro zarađivalo. Ja znam moje kolege, evo sad sam vidio sliku na početku, ovaj prilog koji ste napravili, Željko Šašić, je li tako? Nije mi jasno zašto on, baš u tom smislu, on jeste bio jedan od najpopularnijih pevača, ali jako loše povezano u smislu lošeg vremena. Pa tako su gubacili kao možda ne bi uspeo, eto, odlično mu je pesma Gori more, topi se planine. Da, obeležilo, njega se zaboravio Željko Šašić isto, na primjer. Pa čekaj, bio je u prilogu i Malbor, ja ga i dan danas pušim, znači on je dobar, mislim. Malbor. Razumeš? Malbor. Pa dobro, to manje više govorim samo za pevače. Pa i sve jedno. Znači nije Drava, nego Malbor. Hoću da kažem, ima dobrih pevača koji su produkti, ima Vendi koji su dobar pevač, pretpostavljam. Vendija, obožavam. Pretpostavljam, da, Vendija, da. Vendija je super. Ceci? Ceci je tu sa nama. Ceci je tu sa nama. Ceci, ajde malo razbio ovu, šta je ovo? Show. Ovaj show, razbi malo ovaj show sa nekom tvojom pesmom. Razbi malo ove 90. Razbi 90, ajde. Crna žena. Ne, svi su 90, ja nisam. Ti budi daleko, ti samo budi daleko, zelena reko danih noćnih snova. Ja sam se zareko, ja sam se davno zareko, da u moj život nikad neće useliti nova. Sve je laž, sama pusta laž, što se oko nas uputi. Sve je laž, samo pusta laž, sve je laž, svi smo ti. Tako dalje. Ja sam kao gostu potiskam. Bravo. Učemo aplauz. Pre nego što pustimo spot pesme Natalije Sanija, Natalije, kako se zove pesma? Hajde priđi. Zove Hajde priđi malo bliže. I veliki je hit bio. A zašto to tako? Zato što nećemo reći što sledi posle. Dobro, to će gledalci da vide šta sledi. Pita još nešto Sašku, idemo posle na... Natalija, molim te dodaj mi tu knjigu. Aha, da, izvoli. Dakle, ovo je tvoja prva knjiga, je li tako? Ako se ne veram, zove se Princeza Trotoara. Rekla si mi da spremaš drugu knjigu. Treću. Ovo je prva. Da, ima Srce iza rešetaka. Posle te je bilo Srce iza rešetaka. Sad je pred kraj
Za jedno mjesec dana će se pojaviti 90. O čemu pišeš u toj knjizi? Samo ime govori. Samo ime, upravo. Znači sve si svela u jednu knjigu, je li tako? 90, da. Dobro. Hoćeš ti da navedeš nekog heroja iz tog vremena po tvom, znači, najvećeg viteza? Đorđe Božović Giška. Dobro, jedan ja se slažem. Jedan jedini. Pomenula si mi, samo sekund, žena radi punom parom, pomenula mi neku monodramu. Da, radim monodramu po Princezi trotoara. To smo se već dogovorili da ćemo sarađivati. I jako lepo sam to malo prepisala i preinačila. I mogu vam reći da ljudi koji su odgledali po 10-ak minuta monodrame te moje, da su otprilike počeli da plaču. Da sam to... Znači, vi ste se već nešto dogovorili oko monodrame. Pa ne ugovaram samo ja, samo Biljana saradnju u emisiji. Ništa, od toga nema ništa dok ja ne dam zeleno svetlo. Ajmo, Natalija i Sani, da vidimo kako izgleda taj spot. Priđi malo bliže. Ajmo. Nikad od sada nisam srela neko kao ti, tako da krišom gleda me. Nisam znala šta da pomislim, a zanima me. Hajde, hajde, priđi mi reci, hajde, hajde, vidim da me želiš, opada ti se moja figura. Hajde, hajde, vidim da se smešiš, hajde, hajde, vidim da crveniš, je ovo mala avantura. Hajde priđi malo bliže, znam da ti se diže kad me viriš mače i pritisak tiska. Hajde priđi malo bliže, znam da ti se diže, u glavi ti je bura, raste ti temperatura. Ma hajde samo ljuljaj, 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 ma hajde samo ljuljaj. Ma hajde samo ljuljaj, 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 ma hajde samo ljuljaj. Nisam ja mala, da na tvoje oči odmah padam. Slobodno priđi, reci mi, koja faza sada dolazi, pokaži mi. Hajde, hajde, priđi mi, reci, hajde, hajde, vidim da me želiš, opada ti se moja figura. Hajde, hajde, vidim da se smešiš, hajde, hajde, vidim da crveniš, je ovo mala avantura. Avantura, hajde priđi malo bliže, znam da ti se diže kad me viriš mače i pritisak tiska. Hajde priđi malo bliže, znam da ti se diže, u glavi ti je bura, raste ti temperatura. Ma hajde samo ljuljaj, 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 ma hajde samo ljuljaj. Ma hajde samo ljuljaj, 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 ma hajde samo ljuljaj. Hajde priđi malo bliže, znam da ti se diže kad me viriš mače i pritisak tiska. Hajde priđi malo bliže, znam da ti se diže, u glavi ti je bura, raste ti temperatura. Ma hajde samo ljuljaj, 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 ma hajde samo ljuljaj. Ma hajde samo ljuljaj, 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 ma hajde samo ljuljaj. Boga mi, Nato, božanstveno izgledaš. Hvala, hvala. Sani, blago tebi. Pa znam. A ti voziš Nataliju? Ja vozim Nataliju. Ti voziš Nataliju, kao što reče muzičar juče na nekoj emisiji, kaže meni, u stvari ne, nisam ja bio tu. Čekao je da ja izađem. Kaže Natalija. Kraj. I glumačka pauza. Da, znam. Natalija. Evo da vam se zahvalim na gostovanju.
Hvala zaista što ste se odazvali. Molimo i drugi put. Zorice, hvala ti. Mila, drago mi je što si došla pre nego što si se Zorice, vidimo se u Čikagu. Vidite se u Čikagu. Zorice, sredi nam neku tezgu u Čikagu. Da dođemo više. Mogu da kažem jednu anegdotu? Ovdje je super.